Slavko, pre nego što krenemo sa Batrovcima, ja bih prvo rekla da bi svi vozači trebalo da se naoružaju upravo strpljenjem, jer su gužve stvarno velike, ne samo na graničnim prelazima, već i na naplatnim rampama. Kada je reč o Batrovcima, gde se mi ovde sada nalazimo, čekanje su i do 4 sata. Dakle, na graničnom prelazu Batrovci, na granici sa Hrvatskom, između 30 i 45 minuta čeka se na našem prelazu, ali 3 sata i više na prelazu, na Hrvatskom prelazu. Razlog tome, ovde na našoj granici nisu znali da nam kažu, ali su rekli da oni očekuju ovakve gužve i narednih dana, s obzirom da je ovaj vikend jedan od dva najprometnija vikenda u toku godine kada je saobraćaj u pitanju. Slično je i na graničnom prelazu Šid, gužva jeste malo manja, ali i na prelazu Šid, koji je takođe sa Hrvatskom, granični prelaz i na hrvatskoj granici čeka se po sat vremena, dakle za prelaz je potrebno negde oko 2 sata. Kako nam je rečeno u Automotu Savezu Srbije, kada je u pitanju Horgoši, dakle granica sa Mađarskom, samo na Horgošu se čeka sat vremena, a nije moguće tačno utvrditi koliko se čeka na Mađarskoj granici, s obzirom na to da su takođe kolone nepregledne. Iza mene, kao što si i sam rekao, dakle, kolone i po nekoliko kilometara, vozači jesu nervozni, ali su svesni da moraju istrpeti ovo kako bi mogli da pređu zacrtanu, jeli, granicu. Preporučuje se da se koriste alternativni pravci, konkretno ovde kada je hrvatska granica u pitanju, dakle Bačka Palanka, Soc, Bogojevo i dakle, kao što sam već rekla, naoružajte se strpljenjem i velikom količinom vode, s obzirom na to da je za vikend najavljena temperatura i preko 35 stepeni.